Dođi. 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 Dođi, Simo. Dođi, Simo. Dođi. Dođi ti. Dođi ti. Lepa ptica. Lepa ptica. Dođi, dođi ti. Dođi ti. Dođi ti. Dođi, lepa ptica. Dođi ti, mili. Dođi ti. Simo ptica. Simo lepa ptica. Igraj, Simo, hajde igraj. Hajde igraj, Simo, hajde. Jeste, Simo, hajde lepa ptica. Hajde igraj, igraj. Igraj, igraj, Simo. Igraj, igraj, Simo, hajde, Simo, igraj. Igraj, lepi moj, igraj. Lepi moj. Igraj, lepi moj. Igraj. Hajde. Igra, lepi moj. Igra moja ptica lepa. Hajde, Simo. Hajde, Gagi. Hajde, lepi. Hajde, igraj, igraj. Hajde, Simo. Dođi. Dođi ti. Dođi. Dođi ti. Tako, igra, Simo, igra. Ajde, igraj. Igraj, Simo, igraj. Ajde. Ajde, igraj. Dođi ti. Ajde, Simo, igraj. Simo, lepa ptica. Simo, lepa ptica. Igraj, Simo. Lepa ptica. Pa lepa ptica si ti, jesi. Jesi, ti si lepa ptica. Ti si lepa ptica. Ti si lepa ptica. Lepa ptica. Lepa ptica, šta to radiš? Šta si to našao? Gdje si to ušao? Ha? Šta to radiš?